Karijeru sam igrao, moja karijera je bila takva da sam u početku igrao u Slovačkoj, prošao sam omladinsku školu u Rajničku iz Kragujevca. Tamo sam igrao omladince, kadete i pioniri, igrao sam za prvi tim pola godine. Posle toga sam prešao u Rimsku Sobotu, drugu ligu Slovačke, odatle sam otišao u Češku, isto drugu ligu Fridek Misek, gde sam igrao godinu i po dana, posle toga sam se vratio u Spartak iz Trnave, gde sam odigrao pola godine u Spartaku, posle toga sam bio na pozajmici pola godine isto u Rimskoj Soboti i evo sad sam došao ovde. Sve mahom napolju, ovde u Srbiji? Pa, mislim ovako da... već kao iskusni Radnički prvi, a? Pa da, mislim da Radnički kao ekipa ima dobre pojedince i mislim da će ova sezona biti dobra za njih. I znao nešto o Pirotu i Radničkom kad su te zvali? Šta pa, ti je prvo palo na pamet? Pre svega sam se raspitao, čuo sam da je ovdje jako zdrava priča i da su ljudi oko kluba i u klubu korektni, da su momci koji igraju ovdje jako korektni i što sam se uverio sam kad sam došao. Prihvatili su me lepo i mislim da ispred nas jedna odlična sezona. E sad upravo o tome, išlo je nekako postupno sve, ajde ova dva prva poraza i niste bili potpuno ni organizovani ni spremni, ovo Jagodini je pokazalo da ćete moći. Pa da, mislim da su pripreme bile teške, da su momci bili umorni, a da je sad to malo dohvatili smo i svežine i mislim da će tek sad u sredu biti još bolji pokazatelj našeg rada i mislim da je dosta kvalitetna ekipa i da će pokazati to u nedeljama koje prestaje. Marko želi da ne bude borbe za opstanak, već pa ja mislim on da, ja mislim pominje da play-off. Pa ja mislim da neće biti problema, mislim da je ekipa odlična i da će sve biti kako treba. Da će tek biti dobro. Da će tek će biti dobro.